meine Mannschaften sowie Schiedsrichter, ja, Samuel Jasselei. Und Ihnen, werdes Publikum, wünschen wir ein spannendes und sehr. Kampfmannschaft. Znači ide da čovjek u boksa lup, da se slučajno podigo tu odbranu. Slučajno promašao je. Da, da, kuka. Isto to. Ode, djede. Ne ode, ima brži, neće što ga ima. Ne znam, ne znam. Ima kuka. Ima banjes koji je brži, jebno. Kod kuće igraju sa oba ligom kupu utakmicu? Trofeja. Jer su jednog izbacili, kupu su izbacili jednu isto oba liga. Bravo mali, samo da je za čuvač. A što je on? Da njega još puno vam ugrvaju. Kad ta ćeš učiniti? Da ćeš sigurno. Kome? Bravo. Uf, nije to ništa, stari. Na zemlji, stani. Imao je. Pa šta je uradio? Ne vjerujem. Jer ovo je gledano. Njemu na glavu baci vjetru. Bravo. U nas bacio onako metra, bol te neće izvede ovu, pa nije ništa. Pa je, ovo je vidio da je valjan. Uđu sad u cvete štange, cvete štange, kom! Penalna. Upsala. 16 dok on nešto. On mora šutim da bi onda ušao. Bravo, gema mu se. Rani, cvete, gema, gaj! Bravo. Još po zemlji. Sad ću rani mus hintem bleiben mehr. Sad ću rani mus hintem bleiben mehr. Nije znao ni svoje izgovaranje. A kopio malo. Pio gol. Ovo je treba dvije klopke su doma. A ovo je treba treba se javiti. Na loptu, nogom, umjesto glavom. Jer si najjači. Brat, a brat. Gledaj musli, ja mi ne znam iskoristiti. Tva. Stoji za živog zida, postoji živog zida.
Der ist mir auch schon aufgefallen. Komm schon mal! Das hat Räder. Komm, der Leine! Lauf!
Fora, Rati. Antoine Hitz, Hände auf die Bälle, dann ist...